Prethodnih godina sam puno puta razgovarao sa ljudima iz Beogradskog centra za bezbednostnu politiku, kako na N1 u programu, tako i van njega kad god mi je bila potrebna stručna pomoć na bilo koje pitanje iz domena bezbednosti. Ključni aset i dobra strana i vrednost Beogradskog centra za bezbednostnu politiku su upravo ti stručni ljudi koji izuzetno dobro poznaju kako zakonsku regulativu, tako i komparativno mogu da je porede sa regionom i celim svetom. Beogradskom centru za bezbednostnu politiku u narednom periodu želim da ponovo bude prepoznat od strane države kao značajan i važan društveni partner u obezbeđivanju celog polja bezbednosti, bolje zakonske regulative i kontrole. Sve najbolje.